I ću da se igram Iskar i Jedi Dramatički možda. Izvinite, ne znam šta. Ajde da mi ovo ključe nije. Sad ovo. Možemo nam pravo. Nam pravo ključe. Evo, bukvalno. Ne. Nema nas sve što sam reći. Još što jeste video da sam sad ja skreći ljudi. Gledajte, samo ga svi ne pika, molite. Evo, ne pijam sami poletilo. Malo ljudi sam ne pika ništa. Dobro, kada sam pika. Evo vidi se ovo kao zeleno. Ovdje sad sam skrenuo, dobro. Imam ja u salu plastičnu. What the fuck? So, uzet ću ovaj Osiris, bre. Osiris. Fuck. Osiris ispravo žete, jao. Ove jezika mi je, kako je. To. Evo i ovaj može, samo ne pitam ga ništa. Samo gasim će sam ekran. Nemamo blažno tome, ali dobro. Fuck, gorim, nice. Ovaj čas mi se ne puni. Gorim. A ono u Lidlu, ono što je za Lidla. Po Kraljevu. Pa Lidla je za današnje nove. U Kraljevu 200 ljetne iz kuće. O, nešto to bilo najbolje. Što dala im. Misli da ima pare. Ne uzeli, ne. 200 ljetne uzeli. Čuli da ju dali za reklamu 300.000. Još dobila 300.000 i za koliko hiljade... Nema što radite gore. Hemije, skoro sam našla slike gledala. I 300.000 umovcu dobila za reklamu. Stigala sam se u naši skio gore. Pitala je nešto će biti da radi. Vidjela. Pa i možda da nam kulice kažem da pa neću da se neko kuće. Pa koji su ne vaša na slavu? Slava će. I kad se vrati kreša, treba žena koja će gore da pravi. Ima jedna i jedna. Gde padam, nema ovo vodu, brate. Gde pomoć? Kako vodu? Ozmi ti kažem. Struja.
sad više. Ajde ovako. Još malo više. Ajde još malo. To. Sad padam nostru. Uj. Come on, Red. Priču mi. Uj, to. Brate, mogo sam i... Hajde, to padaj tu, na put, pravo tu treba, ajde, okreći se to. Malo će ovako budem, nešto se ne može iz zauka da gledaš, nema veze, nema veze. Ne sviđa ispravljaju uopšte. Nije tačno da sam to ide na manje iskusu. Fuck! A fuck, ovo je... Neo Silver. Kako beše? Ovo je P1, mislim, nemam pojma. McLaren P1. Ajde. Sad gledajte kako će laganica. What the fuck? Nikako nije. Ako... Ovo ne može da skrenem, brate. Fuck. What the fuck? Sad... Fuck, ovo nije bio stand, nema veze, ali dobro sam se... Fuck, nisam ponadala sam se reću na zgradu. Znači, moja jedina želja u ovoj veci od uvake sam to da skočim na zgradu. Da ću dodaniti šliku. Uradio sam uspio sve na točkova. Prvo bi bilo da radim fliku dok sam i da ostanem na ljesu da. Htio sam se pa zgrada ne smije. Da ću da stanem. Gopi Tower i ovi. Ajde. Aj, ona količnu si udario, brate. Gledaj sad. Gdje je ovo kao?
I ne bi mi ne platio ništa. Ok. Evo ovdje se... Daj, svaka čast njemu, ali ne možete da budete Bože, brate, sam... U stvari, to bi bilo sve. Ovaj video vidimo se sljedećeg puta. Ćao, brate. Burazi. Ćao, ajde, čekaj. Da upadnem u vodu za kraj. Za kraj da upadnem u vodu. To... Bam. Ćao. E sam ne govorim. Kako vam ne govorim kanal ulično? I to bi bilo sve. Kočica i les. A ovdje nemoguće se nešto bukvalo. I da, sazim, to nam je dobro da driftuje. Možda bi driftuje. Ćao. Ćao.